možemo da krenemo od atriuma. Da, ću ajde. Prvo raditi ja. Ajde, samo vi kao domaćin pokažite mi šta smatrate. Inače, ovdje smo bili, šta je ovo? Ovo je prijemna soba, znači za najstariju decu i praktično tu jeste zamenjena već stolarija. Ovaj, u okviru ove faze, u okviru ove realizacije projekta neće se raditi u ovoj radnoj sobi. Znači, da. Prvo ćemo krenuti sa uređenjem atriuma. Da. Vidim ovdje su ovi što rade već iskoristili da im to bude kao radna soba. Tu su projekti, evo i... Da. Dobro, pa, idemo, izvolite. Hvala. Ovo je tu? Znači, je li ovo postojeće ili novo? Ne, ovo je novo. Oni su već nabavljeni. Već je nabavljena pre početka. Mi smo krenuli sa radovima 4. jula. Tako je. Inače, neki planirani rok za završetak radova je 120 dana. Da. Znači 4 mjeseca. Da. I to je negde početkom novembra. Sada, što se toga tiče, mi imamo neke svoje potrebe vezano za poziv 10. septembra. Da, to ću da vas pitam kao posebnu temu. Dakle, znači, zato svi žure, već su nabavili stolariju, tako da je sva stolarija koja će se menjati, skoro sva možda nešto svuda se menja u interijerima. Sve gde nije zamijenjena stolarija, znači samo evo ovdje gde je nova, praktično ne menja se. Inače se sva ovo je šta ovdje? Ovo je hol gde se deca... Da, deca to dolaze. Dobro. Prvo će se raditi atrium. To je ovo ovdje. To je ovaj deo. Da, evo ga majstor. Ajde, izvolite. Ovo nije korišćen To je bilo neupotrebljivo do sada. Neupotrebljivo je bilo, nije se koristilo. Međutim, kada smo mi dogradili one 4 radne sobe, nama ovaj deo je potrebana i trebalo bi da se sredi, to je izuzetno koristan, može da bude atrium za različite aktivnosti dece, za održavanje pozorišnih predstava, za igru ovih najmlađih, jer mi tu iznesemo neke sprave, tako da igra one pokretne, tako da jasno im uzmešite kako... Oni će tu, rekli su, bekaton će biti biće lep. Da. Biće to sve predivno, znači u potpunosti pređemo atrium. Tu će biti okolo postavljen bekaton, dakle te prolazne neke staze. Travnati deo površine će također biti zamenjen. To je bilo jedno ogromno drvo, baš visoko. Tu su dolazili iz Beograda. Da. Organizovali pre početka radova, jer je to bilo neophodno. Znači to je drvo posečeno. Moralo je da bude posečeno, već je bilo i opasno za bezbednost. Da, mogu je da podižu ove korene. Da, da ne prelazimo tamo, ovo su kabineti. Tu će biti nastrešnica, znači između svih ovih stanza. Biće pokriveno. I uradit će se fasada. Znači sve će komplet biti završeno. A ovo, to razvijeno prošle godine? Ovo je razvijeno, ovo je novi deo vrtića, to je ta prva faza gdje su urađene 4 radne sobe. Ajde onda da prođemo tamo da vidimo taj deo. Da, za što da. Hoćemo li odavde? Ajde. Da ne idemo. Ok. Znači, praktično kada budu planje, kažem, imali smo sastanak sa izvođačem i sa nadzorom. I napravili smo neki plan, dinamiku radova i plan je da se najprej uredi komplet atrium. Dobro. I da se radi, zato što već i stolarija je već tu, da se zameni sva stolarija. Paralelno će raditi na rušenju balkona, paralelno će se raditi na tome. Tako bi svi radovi u unutrašnjosti bili završeni do 15. septembra. Znači, tu dinamiku radova, vidi u nekim relativno normalnim uslovima, deca da dođu ovdje. Da, jer kasnije mi smo ukazali na te svoje potrebe, jer to je za nas naravno najbolji interes roditelji i dece. Tako da ukoliko... Do tada će ovo biti završeno. Da, ukoliko sve ide planiranom dinamikom, onda bi se nastavili radovi s polja od praktično septembra mjeseca, nastavili bi radove s polja. I tako da u sve one mere bezbednosti... To s polja kad se bude radilo, naravno, bit će obezbeđeno.